Vozač koji je u nedelju na izlazu iz Sombora prema Bezdanu usmrtio dečaka, zatim pobegao, uhapšen je i utvrđeno je da je imao alkohol u krvi. Nekoliko dana ranije u Obrenovcu je stradao dečak dok je gurao bicikl u blizini svoje kuće. Ko je odgovoran što deca stradaju u maloprometnim ulicama u blizini svojih domova? O svemu tome pričamo sa našim gostom Milan Vujanić, profesor Saobraćajnog fakulteta u penziji, je naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao. Nažalost, teme nimalo lepe na svim naslovnim stranama. U poslednjih nekoliko dana zaista veliki broj saobraćajnih nesreća u kojima su stradala deca. Ispratili ste, pretpostavljam, ovaj slučaj od nedelje u Somboru. 13-godišnji dečak je stradao. Evo, u svim novinama upravo sada i čitam, dečak se pomerio jer su ga drugari upozorili da u susret ide auto velikom brzinom. On se pomerio, međutim, ni toga nije spasilo. Kako vama deluju sve ove vesti kada čitamo? Pride je vozač pobegao s lica mesta. Moram da kažem da na bolje ponašanje ljudi u saobraćaju, na manji broj saobraćajnih nezgoda, a posebno ovih sa teškim posljedicama, utiče to kad je izvesnost da će biti otkriven taj koji je uradio velika. I baš ovo što radite vi kao medijum i ostali medijum, što objavljujete takve stvari, mada deluje ružno, ali utiče na to da ljudi to manje rade. I sad, makoliko mi ovo objavljujemo i kažemo, sve više ima, pogledajte statistiku. Mi u stvari imamo bezbedniji saobraćaj sad nego pre 10 godina. Ali pre 10 godina nismo ovoliko objavljivali te stvari. Neću da kažem da je problem rešen i smanjen. Svi ovi drastični primjeri su takvi da u stvari vuku pažnju i privlače nas, jer odskaču od normalnog ponašanja. I na kraju krajeva, ono što smo uvek očekivali da u tim mirnim ulicama, koje nisu glavne, gde nema bitnog saobraćaja, da nema ni nezgoda. Moram da vam kažem jednu stvar koja je svuda poznata u svetu. Kad napravite saobraćajnicu, ukoliko ima manje nego njen kapacitet, mnogo manje, ili ukoliko ima više mnogo od kapaciteta, imate problem sa nezgodama. Samo one saobraćajnice koje su dimenzionisane tačno za onaj saobraćaj koji se na njima odvija, su bezbedne. Sve druge su manje bezbedne. Kada govorimo, profesore, o ovom konkretnom slučaju, kolika je zaprećena kazna za vozača koji pobegne sa mesta nesreće? Pretpostavljam da je to dodatno otežavajuća okolnost. Evo, čitam, pročitaću pa da zajedno ovako protumačimo. AG se za sada tereti za teško delo protiv bezbednosti saobraćaja koje je u nadležnosti osnovnog tužilaštva, ali će od rezultata analize krvi zavisiti da li će delo biti prekvalifikovano i da li će predmet biti prosleđen višem javnom tužilaštvu. Takođe, u obzir će uzeti i činjenicu da je navedeni mladić posle izvršenog krivičnog dela pobegao sa mesta nesreće. Pa vidite, tu ima, osim samog dela da je udaren pešak i tako dalje, imate te okolnosti da li je bio alkoholisan ili nije. To zavisi koliko je alkoholisan. Sa vrlo malim količinama alkohola se odgovara na osnovnom sudu, a sa većim količinama na višem sudu. Za osnovni sud su kazna od 1 do 5 godina i može biti i uslovljena. A ako zbog alkohola odete na viši sud, onda ne može da bude, kad vas kazne, da bude uslov. Onda mora zatvor. S druge strane, kazna na osnovnom sudu je od 1 do 5 godina, a na višem sudu od 2 do 12. Znači, drastična je razlika napravljena. I ovo posebno što ste napomenuli, ja mislim da tu treba isticati da ljudi postanu svesni. Napuštanje lica mesta, bez pružanja pomoći onome kome je mogla biti pružena pomoć, može biti kažnjeno do 3 godine zatvora. Znači, nevezano za ovo prethodno. To ide dotle da je, recimo, u nekim zemljama, na primjer u Bosni, kod nas je, ako ste mu mogli pomoći, a kod njih je bez obzira. Znači, pobegli ste s lica mesta, do 3 godine zatvora možete dobiti, bez obzira da li se
mogla ukazati pomoć ili ne. Jer se to smatra baš onako nehumanim jednim gestom. Da. U Kragujevcu, pretpostavljam da ste i to videli, juče smo baš izveštavali o tome, protestuju građani što je na obeleženom pešačkom prelazu u tom gradu stradala 12-godišnja devojčica Nikolina i što je vinovnik nesreće na slobodi. Ono što zaista bode oči jeste da neko može biti na slobodi mesecima i godinama ako suđenje toliko traje. Je li to tačno? Pa znate, sudski postupci nisu kratki. I sad, potrebno da budu ispunjeni, ja nisam pravnik, ali potrebno da budu ispunjeni nekoliko uslova da bi neko bio zatvoren i da se brani u pritvoru da bude, a da se brani. Obično se ljudi brane na sudu sa slobode, ali ti sudski postupci, u zavisnosti od komplikovanosti, da sad ne idemo u detalje što sve može da iskomplikuje, mogu da traju i po 10 godina. I sad, meni se dogodilo u Kragujevcu jednom, mladić je napravio nezgodu 20 dana nakon dobijanja vozačke dozvole. A završen je predmet kada se on već oženio, imao dvoje dece i završio fakultet. Da li vi sudite istom čoveku uopšte? To je posebno pitanje, da. Pa u tom smislu, zato je, inače, ovo su izuzeci, pa bodu oko. Ali zbog toga je bitno da se sudski postupak završi što pre efikasno i da i narod vidi da onaj ko nešto napravi što je zakonski zaprećena kazna, da ta kazna ga stigne u vrlo brzom roku. Koliko inače traju upravo ti procesi? Evo, kada govorimo, naveli smo nekoliko. Koliko zapravo mogu trajati kada je smrtni ishod u pitanju? Kada imamo stradalog? Pa zavisi od komplikovanosti. Znate, recimo, šta može da zakomplikuje? Recimo, razne analize i mnogi svedoci. Evo, bilo je svedoka koji su bitni jer su, ajde da kažem, ključni. Bili su u autu pa su videli i sad oni su u inostranstvu. A vi morate da ih saslušate da biste... Baš sam skoro bio na sudu pre 2-3 dana gde smo čekali da dođe svedok iz Nemačke jer je ta dama u Nemačkoj i evo pola godine ne može da se održi suđenje i sad kad neko sa strane gleda on bi rekao da sud ništa ne radi, a nije tačno, nego te okolnosti koje otežavaju ili odugovlače postupak su vrlo često prisutne. Kada govorimo, profesore, o statistici, malo čas rekao ste da ako pratimo statistiku, mi imamo bezbedniji saobraćaj u odnosu na pre 10 godina. Ali svedoci smo da je sve više mladih vozača koji upravo učestvuju u tim saobraćajnim nesrećama. Šta nam to govori? Da li mladi pre vremena, tako da kažem, sedaju za volan, pre nego i dobro savladaju sva pravila koja moraju da znaju kada je saobraćaj u pitanju? Ili je nešto drugo? Ne. Ili kaznena politika koja bi trebalo da bude oštrija? Više puta smo i vi i ja ovde pričali o tome. Mislim da je odgovor u nekom drugom delu. Možda se sa mnom i nećete složiti, ali sada, kad god se dogodi nešto kao ovi slučajevi koje ste spominjali, to je sigurno u medijima. Ranije nije baš bilo sigurno da će biti u medijima. Nekad mediji objave, nekad ne. Drugo, pošto nam statistika pokazuje da ima manje nezgoda, manje poginuli, ovo samo pokazuje da više pažnje posvećujemo tome i sad se približavamo onom što je svetsko dostignuće, to je japanska priča, što više krvi na ekranu, manje na ulici. Znači, mi sad to pričamo i iznosimo kao nešto što je neprihvatljivo. I ranije je bilo neprihvatljivo, ali se manje o tome pričalo. Smatram da je saobraćaj bezbedniji i da zbog toga ovi primjeri sad bodu oči, zato što ih iznosimo u javnost, a dobro je da radimo... Pominju li dovoljno? I jedan izgubljen život je
prevelika brojka, ako tako mogu da se izrazim, opominju li dovoljno? Vi ste više puta i to kod nas ovde ujutru govorili da je jedini način da bahati vozači i voze sporije veća kontrola i oduzimanje vozila, pošto za mnoge od njih ne postoji kazna koju ne mogu da plate. Mislite li da će to ikada zaživeti u našoj zemlji? Upravo ste došli na najvažniji segment. Znate, nikad nećemo iskoreniti da nema nikakvih prekršaja. To je sigurno. Ali dve, po meni, najvažnije stvari u toj oblasti su sledeće, da je vrlo izvesno ako napravite prekršaj da ćete biti otkriveni. Odmah ljudi drugačije se ponašaju. Recimo, kad vide kameru koja je javno istaknuta i piše, pazi, kamera, vrlo malo njih vozi brzo jer zna da će biti snimljeno kamerom jednostavno i detektovan prekršaj. Znači, ta suština da znate da ćete biti viđeni, da ćete biti otkriveni kao prekršioci i biti kažnjeni, ljude odvraća od toga da to rade. S druge strane, ovaj deo koji kad već neko uradi nešto, kazna mora da bude takva da ona ne odgovara onome koje kaže. Pazite, zamislite neko koji ima dovoljno para i sad ga vi kažnjate za parkiranje materijalno. Možda vam ostavi pare i kaže drži kusur, jer on ima pare. A onaj ko opet nema pare, uzmemo recimo penzionere sa manjom penzijom od 15-18, čuo sam da ima i 15.000 penzija. I sad zamislite da mu naplatite kaznu za parkiranje 10.000. Vi ste mu uzeli 2/3 mesečnih primanja. Sa njega je to neprihvatljivo, nemoguće. Ali da bi smo bili svi isti pred zakonom, ta kazna u stvari treba da se nađe takva da i onome koji ima para ne odgovara. I šta je ta kazna? Moj predlog je bio oduzimanje vozila. I sad ima to u novom ovom predlogu nacrta, predlaže se i taj deo. Ali kako? Kaže, privremeno oduzimanje vozila. Što znači kad se završi sudski postupak, vratite mu vozilo. A moj predlog je bio prvo da smanjimo starosnu granicu prema dole kad smeju da počnu da voze. U Americi je sa 16 godina, kod nas sa 17. Zbog čega kod nas nije sa 16? Što su naši momci manje, da kažem, psihički i fizički razvijeni od Amerikanaca? Ne. Nego smo naprosto od onog kad je bilo 18 spustili na 17, pa očekujem i na 16, to je jedna stvar. I druga stvar da se ta kontrola vrši na način da ljudi vide da se vrši kontrola. Tada možemo očekivati smanjen broj, a da uvedemo prekršaj, recimo ono šta nije prihvatljivo našem građanu, dve stvari. Nemoj da razmišljate. Zabrana upravljanja i oduzimanje vozila. Trajno. Zamislite da vašeg ljubimca, koga ste vi izabrali boju, ne znam šta sve, ne, ukrasili i tako dođe neko i kaže vaš auto više nije vaš, proda ga i pare stavi u fond za bezbednost. I da ne mislite da smo mi time nešto prednjačimo. To već imate 15 godina u Americi, oduzimaju vozila u Kanadi, trajno oduzimaju. Samo kaže, izađite iz vozila i uzmite lične stvari. Ne smete čak da uzmete ni dizalicu. I sve to zajedno nemate. I to će sigurno nekog da zove. Pa ja pretpostavljam da bi takve kazne zaprećene, ne bismo mi mnogo vozila oduzimali, nego samo, evo recimo ovo što ste spominjali, ovi koji naprave takvu vrstu prekršaja koja baš bode oko, ni kod njih se ne oduzima lako, pa nemate po statistici da je oduzet ogroman broj vozila. A profesore, vožnje pod dejstvom alkohola, eto to za kraj da vas pitam, pričamo o statistici, ali koliko zaista je onih koji sedaju pod dejstvom alkohola za vola? Pa naš zakon je... Da li je i to upravo za trajno oduzimanje vozila? Zamislite da mi sad stavimo u zakon, kao što sad stoji, da je dozvoljeno da imate 0,2 promila alkohola. To je jedna čaša piva. Mi smo njemu u stvari rekli, možeš malo da popiš, ali nemoj preterivati. Moj predlog bio zabranjen alkohol. I vi znate, kao što u mnogim zemljama ima 0 promila. Nemate pravo da koristite alkohol ako vozite. I onda je čista situacija. Ovo sa tim nejasno, može malo, ali nemoj puno.
dovodi ljude do toga dobro... Moja mera nije isto što je i vaša mera. Jel to hoćete da kažete? Ma ne samo to. Pazite, dama koja ne koristi alkohol, ne pije i sad popije jednu čašu, ima 0,2. Ona će teže da upravlja vozom nego neko ko stalno konzumira alkohol redovno uz... Ali je to dozvoljeno? Pazite, i sad, alkohol je samo reprezent jedan toga kako neko poštuje pravila. Taj ko popije i sedne da voze, on ne poštuje ovo pravilo, jer misli da druga pravila poštuje o brzini ili o nečem drugom. Znači, ti ljudi pokazuju neslaganje sa društveno utvrđenim normama. To je problem. Hvala vam, gospodine Vujaniću, što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. Kao što rekao ste, jako je važno da se priča o ovom. I da se oduzimaju vozila i zabranjuje upravljanje onome ko pogreši. Hvala vam još jednom. Hvala i vama.